Rekao, dođoh, videh, pobedih. Od ovog trenutka ste svi na ekskurziji. Sve što radite između sebe i govorite, to ja moram da znam. Pre ili posle. Šta radite, Vitalo? Soba 42. Šta, soba 42? Pa... Mislio sam da... da pričam. Tiho, tiho, molim vas! Ne mogu da percipiram, ne mogu da pružam informaciju kad sam umorna i vrlo, vrlo gladna. Ines Živković. Ines, ova dva bogata mladića su tvoj plen za? Za večeras. Tako je, dušo, samo za večeras, to je prvi korak. Šta ćeš uraditi? Isteći obline. Tako, dušo, idemo, šta je sledeće? Odličan hod. Ne postoji odličan. Odličan hod, stani na liniju. Ja sam htjela da ti kažem da te volim i da će ti stvarno biti dobro sa mnom i da... E, nemoj da me ostaviš. Gadiš mi se. Što piješ, Petiško? Molim. Imaš lično kartu? Ja pasuš. Jeste vi poludeli, ja odgovaram za vaše zdravlje. Kurvi rudac, jedan. Veseline, daj da se prisvučem, pizak i materija. Poslaću ih za Beograd prvim vozom. Ma ne. E, baš smo budale, pa treba samo vodu zagrijati i peri leti samo od sebe. Beljića. Šta je? Ja ću te naučiti kako se pravi film. Zašto oni nas bombarduju, meni stvarno nije jasno. Zašto su budale? Neću da idem pre u vojsku. Rat je bre. Šta vi mislite, da vas država plaća i da se zajebava? Znaš da Mile to će da rokne Harvija. So, here I am. Bombs are dropping. Flags are burning. Akcija. Cameras are rolling. I hate you. Girls are going crazy. Because I'm a Serbian movie star. Yes, I'm Serbian. And I got just one. Šta je, Ratko, šta se derete, decu mi probudi ste. Ti se dereš, bre, više nego mi. Šta imaš za večeru? Rolac s mesom i ajvar od prošle godine. Ratko, ne idi tamo, Ratko. Čuti, bre, ne čujem šta pričaš. Šta si rekla, ajvar imaš? Jeste. Pa rekla si da nemaš više. Joj, lažljivica. Pa rekla sam, ali sačuvala sam jednu teglu za specijalne prilike kao što je ova. Ma ugorat ću ti ja taj ajvar u dušti. Sam sam biš stripper i stojim fudba. Treba osuditi na... Na kastraciju grickalicom, definitivno. Što se Nikole kao oca tiče, tu se potpuno nepravedna. Sofija ga obožava. Potpuno nekritički. Au! To izgleda nasledno. Služi, smislila sam Sofiji jedan fenomenalan poklon za rođendan. Ali mi treba pomoć jedne od najžešćih riba u gradu. Navali, sestro! Slušam! Ulazim tu! Samo jedan. Sina vam traže u Partizane! Ne! U vojsku ga traže! U vojsku? Moraš proći obuku, to ti je vojska. Znači, neće biti rata. Neće uvuk. Zarobljeni. Za nju možemo dobiti i Miloša i Privake. Miloš, svojoj kući, ti svojoj. I mirna Bosna. Znaš li momka? Šta pitaš? Počesti, sine. Postali TV zvezde. Prekidam emisiju. Maš kući, govnari mali. Sedi, bre, dole. Dobro. A onda je nešto krenulo naopak. Čist kliše rođaci. Naravno. Gde ti stali? Ne pušta ga tata preko praznika. Jer ovako ne bismo mogli budemo zajedni. Ti došao bajra? Nije. Izvini, moram da idem. Ajde. Lepo vreme omogućilo je radnom narodu Crne Gore masovne izlete na more. Naročito... Thank you.
Deco, znajte da život malog Jože nije bio ni malo lak. I baš su tebe našli da u ovo doba ideš na zadatak. A nemoj, ženo, da me vučeš za jezik. Pa znaš da ne mogu mnogo da pričam o tom. Tamo. Mali debeli, požuri. Jesam ti rekao. Kenji! Ženo. Dete je naš. Kako je propao rock and roll? Subota u 16:45.